vremena mesec razmeno manje račune koje će građani plaćati. Mislimo da je ovo jedan lep način da započnemo današnju sednicu, kako bismo doneli odluku u interesu svih građana Beograda. Ukratko ću obrazložiti šta je prodilo ovako, kako bi zbog čega predlažemo da se on danas plaća. Kad se tokom prve nedelje oktobra, bili smo suočeni sa jednom veoma hladnom nedeljom, koja takođe će prodila je veoma hladna poslednja nedelja meseca septembra. Građani koji plaćaju grejanje tokom cijele godine, se obavljaju na vaše stanove, što se zaista na zaista dogodilo. I obrazloženje zašto tada krenje nije bilo uključeno jeste da grejna sezona počinje tek od 15. oktobra, što jeste propisano odlukom na delom i pogledom energijom u gradu Beogradu. I to je gradonačelnik obrazložio. Međutim, u tom periodu je došlo i do nepostupanja u pomenutoj odluci. Zato na zaustavu 4 član 43 te odluci jasno stoji da ukoliko srednja temperatura pada ispod 12 stepeni, u periodu od 1. do 14. oktobra, da je takođe da su dužni da obrazimo bezbedno vreme i u tom periodu, što se nije desilo. Kasnije, tokom druge polovine oktobra i tokom prve polovine novembra, zbog određenih odredaba te odluke koje su složiti da se više nisu u skladu sa realnim potrebom i sa realnošću, zato ne krivimo nikoga, dakle mislim da ste vi svesni gradonačelnik je takođe najavio da su potrebni izmene u tom delu, dolazi kod do povremenog prekida za delanje toplotne energije, građani su takođe bili suočeni sa hladnim stanovima, zbog čega su morali da se, kako se to kaže, dogreju i da dodatno troše električnu energiju, čime su njihovi računi svakako bili veći. Imajući u vidu sve ovo navedeno, kao i to da je račun za oktobar mesec dospeo da se ne može vršiti njegovo umanjenje, mi predlažemo da Skupština usvoji preporuku javnom komunalnom preduzeću Beogradske elektrane čini ukazivač, da izvrši srazmerno umanjenje računa za novembar. Takođe smatramo da novca za to ima, s obzirom da smo pre nekoliko nedelja upravo ovde usvojili odluku raspodeli neto dobiti prema kojoj je to javno komunalno preduzeće stvarilo neto profit od 5,3 milijarde dinara. Takođe smatramo da je potrebno izvršiti i određene promene određenih odreda za te odluke, ali s obzirom na to da je grejna sezona već počela, to u ovom trenutku nije realno i to treba ostaviti za neki naredni period, a donošenjem ovakve odluke mislim da bismo usvojili jednu adekvatnu privremenu meru kojom bismo na neki način pomogli građane koji su pretrpeli. Ali moram samo jedno pojašnjenje.